Pojedine zvezde i te kako znaju da funkcionišu u svetu biznisa. Osim što umeju da se organizuju i ugovaraju sebi određene poslove, one i solidno zarađuju i mogu da priušte sebi sve što je neophodno u životu. U kratkom pregledu koji sledi, pogledajte koga smo ugostili u današnjoj emisiji. Znači, to možda bude kriza, možda bude pauza, možda bude raskid, možda bude svađa obično. Zamisli sad o tome, obaveštavam javnost i ono, posle dva dana se pomirimo, pa kao opet nasledne strane pomirili se. Jo, vidi vevericu. Vidi, vidi. Ludilo. Šta je sa avionima? Baš tiši joj malo gore. Onda će opet da ispadne da pijem petu rakiju, a stvarno je prva. Radu Manojlović zatekli smo kako uporedo piše poruke na dva telefona, ali pevačica se nije dala zbuniti. Usnimili smo tom prilikom i specijalnu ogrlicu koju je pevačica dobila na poklon za 30. rođendan. Rada Manojlović u potpunosti je bila zaokupljena pisanjem SMS poruka i to na dva telefona. Zapitali smo se čemu joj služi drugi telefon. Ja sam mislila da ćeš me pitati čemu ti služi glava, ono, isključi neki od ta dva. Kao što vidite, greške sam već napravila, ne znam ni kome pišem, šta pišem, koju posluku porati i kome. A onda smo saznali i da je jedan od telefona rezervisan samo za komunikaciju sa novinarima. Pa ovo mi je samo za novinare. Za njih treba jedna posebna kategorija, ono, broje telefona i telefoni sve. Uvek je na tišini i što kaže moj tata, šta ima ko mene da zove, ja se javljam kad ja hoću kome. To se gasi do daljeg. Nije meni, nije što, pored mene ljubio si druge. Ovih dana pevačici je telefon neprestano zvonio, jer se sedma sila interesuje kakva je njena trenutna situacija sa Momirom Gajićem. A istina je da nije sve savršeno, ali ja čak ni o tome ne bih htela da pričam. Kako to što dođe do medija, meni je to vrlo zanimljivo. Da li neko od mojih prijatelja to raširi. Ne znam, to mi je onako vrlo zanimljiva stvar. Znači, to možda bude kriza, možda bude pauza, možda bude raskid, možda bude svađa obično. Zamisli sad o tome, obaveštavam javnost i ono, posle dva dana se pomirimo, pa kao opet nasledne strane pomirili se. 202 je svolki, a trezan svaki stolki, žurka ludnica, dobrodošli na moj rođendan. Pisanja medija o njihovom navodnom raskidu počela su kada se Momir nije pojavio na Radinoj proslavi 30. rođendana, a bilo je spekulacija da će istoj prisustvovati i njen bivši dečko Milan Stanković. Ne, neću zvati Milana iz poštovanja prema Momiru, ali ću Milana zvati na promociju albuma. I onda je naslov bio zvaću i Milana, Rada pravi trojku. To je naslov. Ovo iz tog razloga nije došao ni jedan na kraju. Ja ne mogu. Rada nam se pohvalila i kreativnim poklonom koji je dobila za rođendan od najbolje drugarice. I ovo je slika, inače, samo moram da ti nađem. Viš kako je ona pametna. Gde je ona našla ovu sliku koju samo ja imam? To je vratno u dosluhu sa mojim sestrom Majom. U mene svi rade u parovima, čoveče, nešto crne ruke iz meni iza leđa, niko ništa ne zna. I onda je sestra, ta drugarica, našla ovu sliku i pogledaj kako je lepo uradila u medaljonu, znači baš ugravirano onako. Stvarno me je oduševila i eto, mislim da je moja mama zaslužila da svi znaju kako je bila lepa. Al' briga me, ja mogu sve, pa zovem devojke na piće. Sve dobro je, al' bez tebe, tu nema mesta za slabiće. Osim što nam je najavila izlazak njenih novih pesama, čini se da u novu sezonu Rada želi da uđe mršavija. Kafa mi je zamena za obrok i tako krećemo po starom dobrom običaju izgladnjivanja. Ja moram da zasladim pošto mi je život gorak, moram da zasladim pa kafu, bar da mi bude slatka. Po pevačicinom odličnom raspoloženju nikada ne bismo rekli da joj je život gorak, ali sačekat ćemo rasplet njene emotivne situacije. Romana Panić trenutno je u fazi opremanja stana koji je nedavno kupila. Pevačica nam je otkrila i kakva je trenutna situacija na ljubavnom planu, ali i još neke zanimljive detalje. Danas treza, sutra pijana, dobra sam za loše navike,
U svađi sam sa svojim mislima, jer te uvek volim na prave. Na jednoj manifestaciji povodom otvaranja berbe grožđa u Šidu usnimili smo Romanu Panić koja je strahovala od paparaca koji su je na svakom koraku opsedali. To sam popila jednu rakiju, ali naravno paparaci odmah slika i onda će opet da ispadne da pijem petu rakiju, a stvarno je prva. Teče vino crveno, venama mojim. Ovom prilikom saznali smo i da Romana nije laik kada je znanje o proizvodnji vina u pitanju. I postoji jedno žestoko piće Romana, ali ja bih, što se mene tiče, ipak nazvala vino Romana, a i moji roditelji se bave malo proizvodnjom vina. U stvari počeli su, pa sam im dala taj predlog, o tom potom vidjet ćemo. Pitali smo pevačicu da li više voli crno ili belo vino. Kao što volim i vino i belo i crno, kažu da je u stvari crno vino nekako ono božije piće i u crnom vinu je istina. Ali ipak uz ribu mi više prija belo vino, uz neko meso crveno, onda crveno ili crno vino. Iz mene uvijek, nažalost, izlazi istina, bez obzira, pa zato što me mnogo košta to. Nema duge posle tuge, kada te život ne voli. Nismo mogli, a da ne upitamo pevačicu, da li misli da bi u životu bolje prošla da nije u svakoj situaciji govorila istinu. Zavisi što smatrate po ti bolje prošla. Ja smatram da sam najbolje prošla. Za mene su neki prioriteti možda drugačiji nego za nekog drugog i ja sam u principu neko ko je zadovoljan nekim svojim putem zato što sam uspela da izdejstvujem i svoju slobodu i svoju, znaš ono, slobodu mišljenja, slobodu izraza, slobodu svega, a mislim da je to danas najskuplje. Tvoja sam Venera, tvoja sam vatra i tvoja želja. Za oko nam je zapalo i da se Romana nakratko pridružila lepoj Breni, te da su razmenile nekoliko rečenica. To je žena, ono, jedna od onih zbog kojih sam ja počela da pevam, već sa 4-5 godina. Ja uvijek to kažem u svojim intervjuima da su Zdravko Čolić i Lepa Brena moji najveći uzori na našoj estradi. Ja uvijek volim da se vidim sa Brenom, ona je žena koja ima mnogo dobru energiju, koja je uvijek raspoložena za akciju, koja voli dešavanja, koja tako da, znači, voli neko druženje i ja uvijek volim da vidim i Brenu i kompletnu njenu porodicu zato što nekako su mi oni kao članovi familije, uvijek se tako osjećam sa njima. Bajla, bajla, kad može ti je i ništa. Pevačica je leto provela radno, a slobodno vreme koristila je za opremanje svog novog životnog prostora. Stvari svakog dana mi sve lepše. Nisam naravno uspela da namestim sve, ali one osnovne stvari jesam. I sad idemo dalje, znači, u opremanje. Pa ću onda da pravim useljenje. Možda vas i pozovem, ali bez kamere. Budući da je ovog leta poslovno boravila kako u Crnoj Gori, tako i u regionu, pitali smo je da li je bilo udvarača. Ja, bilo ih je mnogo. Bilo ih je mnogo. Bilo je stvarno i kreativnih i nekreativnih. Nećemo na tu temu, jer ne postoji još ništa ozbiljno. Kada bude bilo, znate da ćete saznati. To sam vam obećala. Za kraj Romana nam je poverila da lagano priprema novi CD i da već uveliko razmišlja o koncertu koji bi poklonila Beograđanima. Nemanja Stevanović snimio je novu pesmu pod nazivom Mortus Dibidus, te nam je otkrio i kada je poslednji put bio u sličnom stanju. Iako mnogi kažu da spot za njegovu novu pesmu stilski podseća na dosadašnji rad Ace Lukasa, Nemanja je to oštro demantovao. Nemoj u mene da se kuneš, lutko ti samoj sebi ne veruješ, spasi me svoje loše glume, pa lepo idi njemu. Nemanju Stevanovića zatekli smo kako setno posmatra snimak iz jedne od emisija Zvezde Granda kada je tek bio na početku svoje muzičke karijere. Pošto mama ima tu običaj taj i navijek da te gledate stare, to su takmičenja, pa onda
ovaj, komentarišem i simpatično to se. Mislim, smešno mi je, smešan sam sam sebi u nekim trenucima, ali to tad bilo kao sad, ja sam tad bio kao neki šmekin. To je taj neki period sazrevanja, pronalaženja sebe i tako dalje, to je to, ali dobro, simpatično, najjače mi kravata ovdje. Nemoj u mene da se kuneš, lutko ti samoj sebi ne veruješ. Po stylingu iz tog perioda ne bismo pogrešili ako bismo zaključili da je Nemanja bio pravi mamin sin, što više nije slučaj. Pa či da budem, mislim, mogu i tatin, ali i mamin, naravno. Umorio sam se, iskreno ti kažem, od odela i od, mislim, to je, meni, volim da nosim odela, ali malo sam se zasitio, iskreno. Pitali smo pevača i da može da vrati vrijeme na početak svoje karijere, da li bi išta promijenio u istoj. Greška je reality, to mi je greška. I da je lepo završeno, i da je lepo bilo, bila bi greška samo iz razloga što ako želiš da, kažem, da budeš zvezda, ako se boriš da budeš, postaneš neko i nešto u ovom poslu, imaš hitove i tako dalje, ne možeš ti ljudima da se razgolitiš, da budeš u pidžami, da gledaj kako ideš da napiškiš u ovaj, kako se zove, u klozet, onaj čučavac, i vidi vevericu, vidi, vidi. Ludilo. Upamti put, jer iste ljude ćeš sresti, kad budeš padala. Kada ti život smesti, smesti će ti baš ono čemu se nisi nadala. Svetlost dana nedavno je ugledala i pevačeva nova pesma pod nazivom Mortus Dibidus. Poslednji put sam bio Mortus Dibidus. Kada mi se Maša rodila. Uf. Da, pa ne pijem ja u principu, volim popijem čašicu, dve, čisto malo se raspožim, ali nisam sebi dozvoljavao takve Mortus Dibidusove. Šta je s avionima? Možeš ti sve malo, da? Najčešći komentar u vezi njegove nove pesme i spota jeste da u mnogome podsjeća na stil Ace Lukasa, kako vizuelno, tako i muzički. Aj, nađi mi spot ovakav njegov, molim ti mi nađi. Nisam gledao nešto njegove spotove, pesme njegove znam, ali spotove stvarno ne znam. Što se tiče muzike, da, kao i prošli put za Ti prelepa ženo, isti smo komentari imali, da se podsjeća na Lukasa, ali meni je to super. Ljudi pljuju uglavnom to, ovi hejteri, to me ne interesuje, ali meni je to super. Tata voli bebu, najviše na svetu. Porodica Stevanović nedavno je proslavila i prvi rođendan malene Maše, a ponosni otac nam je poverio utiske. Znači, ne volim da eksponiram svoju porodicu, pogotovo proslave, meni je to nekako za prijatelje, za rodbinu, za... Ne, volim da se opustimo, da nam bude lepo, a ne da svi poziramo, da se kezimo, da niko ništa ne pojede i tako dalje. Saznali smo i na koga sada liči njihova mezimica. Ona je show, jel? Ona je original mama. Mislim, imamo sliku kad je Jelena bila mala. Znači, to je original. Iako ističe da je još uvek veoma popustljiv prema ćerki jedinici, Nemanja napominje da će se i to uskoro promijeniti. Jelena, kad je period kad ja nju treba da podviknem, da je, mislim, da je, znaš, kao, ne to ovo, ono, definitivno čekamo da ona da progovori, da progovori, da bude svesna i onda, da, onda kreće to, nemoj ovo, den, i tako. Drugo dete za sada Stevanovići još uvek nemaju u planu, već smatraju da je za to idealan period kada Maša još malo odraste. Pomahri, dao mi pust, sliku tvoju ljubim, Mortus Dibidus. Ukoliko ste propustili neke od današnjih priloga, iste možete lako pronaći na Facebook stranici Grand News. Ostanite uz kanal Grand Televizije. Doviđenja! We'll be right back.